I bila ona kad imao 16 godina, to se pisalo. Ona, pisalo se da ona nikad nije Međanicu Vuka. Ne ja. Dakle, ona je ta koja ima koliko, preko 60 godina. Ajde, popi tu šerpicu. I ona je ta koja se krila, ajde, krila popi tu svog sina Dejana. Nisam ja krila svoje dete, još uvek nemam decu. Bože zdravlja imaću, jalova nisam. Dakle, to su uvrede i optužbe. Marko, samo ti ovo snima i tuži ovu krmaču, molim te. To vrlo... Tuži ovu krmaču. Jer ona... Tuži ovu krmaču. Pa što ljude niste zadržali? Marko, tuži ovu krmaču. Jebem vam i obezbeđenje. Kako zad da izbjegne? Malo je kopati. Četiri vas ne može da zadrži Zoricu, Marko. Ja, bre. Ne. Šta je ovo, Milane? Veliki šef je poslao četvoricu za obezbeđenje koju ne mogu da se drže Zoricu. Ali Zorica je iza leđa. Pa iza leđa. Pa zašto? Čemu služe oni? Dok ja pričam s tobom. Čemu oni služe? Od sad. Valjda da me štite. Nećeš moći do kraja realitija. Dakle, hoće da da spavaš, kaže do kraja. Zoglaži. Pa ja imam tako legnem u 8-9 ujutru. Zoglaži za moju decu. Od sada. Ono mi uprudim se malo posle zvone. Tvoju mrtvu babu spomenu. Ti napraviš haos, ti meni živu decu. Tako, ti spomineš i lažeš. Ona može da zagrani kada žija vaku. Sve ćeš moći morati. Jebem ti mrtvu babu. Jesi čula? Mrtvu babu ti jebem. Mrtvu babu ti jebem za moje žive sinove. Mrtvu ti babu jebem. Mrtvu ti babu jebem za moje sinove. Mrtvu ti babu jebem za moje sinove. Mrtvu ti babu jebem za moje sinove. Mrtvu ti babu jebem za moje sinove i za laži. Mrtvu ti babu jebem za moje sinove i za laži. Mrtvu ti babu jebem za moje sinove i za laži. Mrtvu ti babu jebem za moje sinove i za laži. Mrtvu ti babu jebem za moje sinove i za laži. Mrtvu ti babu jebem za moje sinove i za laži. Mrtvu ti babu jebem i za moje sinove. Mrtvu ti babu jebem. Mrtvu ti babu jebem za moje sinove. Zato ćeš odgovarati, tužit ću se. Smradi, smrdi ti susta. Jebi se, jebi se, jebi se, jebi se u hiljadu ruža. Ja je pipnula nisam. Dakle, ja je pipnula nisam. Samo, morate sa mnom zamaniti. Ljudi, ajde mene se manite. Ajde. Pričajte vas dve, Jelena ideš samo za mnom. Pa tebi pričam. Pa dobro, ne moram više se unositi. Pa onda se pripričaš o meni automatski tebi. Zato što me udario, a malo prepustim. Jebem ti baba caku. Čuvaj mi sauer vodu. Ovako, ja njoj nisam solala Milane decu. Jebem ti baba caku. Ja sam pisala ono što se pisalo. Dobra, reka si večeras 100 puta, ti si ostala svoju decu, nisam ja. Nije večeras, ne. Večeras ne. Sad ti je rekla. Sada da. Milane. Ali na podeli do budžeta nisam. Milane, ona od sad radi za mene. Tužit ću je i kraj. Zato što ona na podeli do budžeta nas je sve opso. Ja sam rekao tebi ću što se tiče objektivnosti, koji objektivno, ne tebi ću da odgovorim. Naravno. Jer neću neko ko mi psuje. Od sad radiš za mene. Mi psuje majko i dođi i daje mi... Tišina za drugari! Daj mi... Za drugari! Mučenice, od sad radiš za mene. Miki, za drugari! Svi na svoja mesta odmah. I sve ćeš to morati da dokažeš. Uzmite svi papire i obrište svoje mesto. Truležu jedan. Pa nije izmet, voda je. Smradu jedan. Najbolje sad ovdje da svako vodi svoju priču u emisiji. O sad radiš za mene. Gde je Žilera? Imate vlažne maramice. Obrišite tu gde sedite. Dejane, Iko, ne slušajte ovu sa šifrom, a Marko tužbu odmah. Okej, ne moram meni da sedim. Za ovu smrdlju. Tako da od sad radiš za mene. Ja sam lepo rekao da sam to čitala u novinama, da ne znam. Od sad radiš za mene. Da nisam sigurna. E, te novine ćeš ti da doneseš na sud. Ja sam rekao da nisam sigurna da li obukao venčanicu ikada. Na Instagramu imaju moja venčanica, moj muž, moji sinovi, sve ima na Instagramu. Meni je Maja ovde rijaliti čerka, ja sam to ozbiljno doživjela. Mami sam poručila da ima rijaliti unuku. Da ti nije bilo Maje i svadbe, smrdila bi i prdjela i trljala pičku, samo zadovoljavala se na krevetu, gde ne spavaš, gde se ne umivaš, ne pereš zube, ne radiš ništa. Mučenice, nosiš...
20 dana to jedno te isto. A ja sam ti dala garderobu da oblačiš, da bi ti vređala moju decu. Ima majka ti opranu vratio. Da, moju decu. I ona uzela. Smrdljivu nije oprala, niko nije oprao. Sam donela za kuću, ona otuđila, vratila sepsol za tu kuću. Niko nije oprao. Nisi imala ni gače, ni Bruce Walter, da bi ona sada pričala o mojoj deci. A sepsol između ostalo. A ti si bednica, neviđena. Ja imam dva sina. Ljudine, ti nemaš ništa, mučenice. Pisala si da ostavila tog sina. Nemaš mučenice. Imaš jednu godine i krila se i nije završila srednju školu. Markit, samo tužba. To se pisalo. Pa sada, a zato je vređa moja diploma. Mene ne vređa, sve se lažno predstavljaš, lažeš. Ti se samo jebeš u hiljadu ruža. Mi one, da se ja tamo samo jebeš. Pošto je. Hiljadu ruža. Pošto je. I to platila ona sve. Da, prvo ja tamo imam kuću. Ko je bio jebač, da. Milane, objavi, molim te, sve je bio jebač. Hiljadu ruža, ko je bio jebač. Ko je bio jebač. Je puta bila, on će da se javi. On ko dete neko. A ne znaš ni ti, pa nije bio jedan. Milane. Ona je obećala takođe... Milion je bača bilo. Ona je takođe rekla... Odete, kao večera smo ga svi iznervirali. Milion je bača bilo. Milion je bača. Smo ga iznervirali, ne znam šta. Koga? Ne, Zvezda.